biciklizam je jako zdrav, zato što tu se retko dešavaju povrede. Retko možete da istegnete neki mišić, da se preforsirate. Ipak vozite onoliko koliko vam prija organizmu. Koliko imate kondicije, toliko i vozite. Tako da dosta ljudi se bacaju na taj vid sporta, jer je jako zdrav i ne opterećuje organizam previše. Vrlo je dobro kad čovek vozi brdski biciklizam. Ja iskreno više preferiram taj brdski biciklizam, jer odete u prirodu, svež vazduh, nema toliko da vam smete automobili, ipak priroda, mi smo deo prirode i treba da poklonimo pažnju sebi što više boravku u prirodi. Biciklizam je svakako dobra osnova za bilo koji drugi sport, jer razvijate sve grupe mišića, naravno, i razvijate pluća. Tako da posle možete da se opredelite koji sport najviše volite, ali biciklizam ja mislim da je najrasprostranjeniji, jer svako dete voli da vozi biciklo. Ja mislim da ne postoji dete koje ne voli da vozi biciklo. Imate neku decu koja vole fudbal, neka vole košarku, neka vole rukomet, ali sva ta deca vole da voze biciklo. Razumete? Tako da biciklizam je ipak, mislim, broj jedan. Čovek svakako treba da krene se bavi biciklizmom prvenstveno zbog sebe, da odvoji malo vremena lično za sebe, kako bi izašao iz gradske gužve, iz obaveza sa posla, porodičnih obaveza. Svako ima neke svoje tegobe. Biciklizam je izuzetno zdrav i dosta pomaže ljudima koji hoće malo da se izoluju, da se malo osete živim. Priroda je jako lepa, sa biciklizmom možete da dosegnete malo više, da osetite malo više toga. Koliko već imate kondicije, možete da pređete 100 km dnevno, možete da pređete 20. Za početak pređite 20, kako bi kasnije mogli da pređete i više. Svakako, ne može to da škodi, nikako. Biciklizam je odličan sport. Drugo što nemate mogućnost, kažem opet, povreda i stezanje nekih mišića, vozite za svoju dušu i uživate. Sobni bicikl je jako koristan, što u zimskom periodu ipak nije bezbedno voziti spoljni bicikl, zbog padova, zbog klizavog terena. Sobni bicikl je izuzetno koristan kako bi održali svoju kondiciju, bili u formi. Nije tu samo sobni bicikl, imamo još neke druge trenažere, imate nordijsko skijanje, traka za trčanje, to su izuzetno korisne kardio sprave. Ja svima preporučujem da se bave tim sportom i da koriste te sprave, zato što će i održati svoju kondiciju, koja je onako ugrožena zimi, jer je smanjen dan, ljudi se toliko ne kreću, brzo padne mrak i onda su u svojim kućama i samo grickaju nešto. Pa kad već grickaju, bolje da malo odvoje vremena i da bar malo pola sata posvete sebi i odrade trening. To je jako bitno za zimski period. Iskreno, ja možda više treniram zimi nego leti. Imam traku kući za trčanje i ona meni pomaže da ja budem uvek u formi. Zimski period provedem više u tom trčanju. Leti sam i onako aktivan. Posao, odeš na stadion, odigraš neki fudbal, basket, šta već, sa kim se dogovoriš. Ali zimi je to komplikovano malo i treba koristiti neke spravice.